put Temska Topli do krpljenja rupa i asfaltiranja deonice oko klizišta. Asfaltiranje, asfaltiranje deonice oko klizišta je ostalo za ovu godinu i to će morati da se asfaltira. To je ugovor koji je u toku i ja sam ljut na sebe što nisam obišao još uvek to klizište. Ima snimak, pogledajte. Ali ne, ja hoću da ga obiđem, da vidim kako je urađeno i odložio sam obilazak za trenutak kada bude asfaltirano. I onaj deo odnala kiša, odnala voda okolo što je išlo preko... To ćemo da vidimo, dakle, ali to što je urađeno od klizišta, taj deo će da ima novu asfaltnu masu sigurno. Dajte saradnicima neka češlja i ovo malo. Važi, važi. Deponija na putu ka Prisjanu, to je Božuratu. A to je deponija građevinskog otpada i u lošem je stanju pre svega što smo tamo odredili lokaciju za građevinski otpad, a ljudi koristi za nešto drugo. A mi ćemo u procesu, da kažem, inoviranja naše deponije, konkurisali smo sa jednom bugarskom firmom u Brisel direktno za deponiju građevinskog materijala, imati, ja mislim, mogućnosti da napravimo deponiju građevinskog materijala onako kako treba Pirot da ima, da niko od izvođača radova više ne dobija dozvolu ako nema ugovor sa deponijom o odlaganju građevinskog materijala i da tu deponiju takođe saniramo. Neće biti skoro, ali nam je u planu i znamo za taj problem. Odlična pitanja, mogu da vam kažem. Niko nije za sebe pitao, uvek nešto. Može li bilo šta se uradi sa karavolama koje pripadaju Visočka Žana i Topli Do? Nažalost, ne. Zbog toga što je vojska one karavole koje je htela da komercijalizuje dala nama u mogućnost da kupimo. Mi smo te karavole kupili. Ove karavole je zadržala ne vojska, nego je data policiji za pogranične poslove. Ta karavola u Toplom Dolu, bili smo zainteresovani da je kupimo. Okej, video sam je. Odlična je karavola na ulazu u Topli Dol. Bili smo zainteresovani kao grad da je kupimo za potrebe grada. Bili smo zainteresovani da kupimo karavolu u selu Jelovica, u selu Visočka Ražana. Sve te karavole koje nismo kupili su ostale za potrebe odbrane, da tako kažem, da li za potrebe vojske ili za potrebe policije. Ali nisu dali nama, kao gradskoj upravi, da je kupimo, a namera nam je bila da uradimo nešto slično kao što smo uradili sa karavolom Dojkici, da ih pretvorimo u turističke domove, u planinarske domove, u objekte namenjene turistima. Oba su objekta fenomenalna. Pa ja mislim da bi dosta toga uradili na promociji sela Topli Do da smo kupili.